Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Broj telefona na koji nam se vi možete javiti i na taj način učestvovati u našoj emisiji je 011-415-9800. Dijana Vukomanović, narodna poslanica i predsjednica Foruma žena Narodne stranke, moja gošća u nastavku emisije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Hvala na pozivu. Uvijek mi je drago da pričam sa vama, Tamara. Kako ste? Dobro, evo, zimski, sveže. U očekivanju, što bi se rekao. Neko iz Narodne stranke, ne znam tačno ko, možda čak i gospodin Vuk Jeremić napisao je, ovo nije san zimske noći kada je postavio snimak sa poslednjih protesta, iako je izgledalo tako možda. Da, slika je stvarno bila impresivna. Zbog ljudi koji su došli, slika je autentična, da kažem, znači nije nikakva fotomontaža, to je prosto krenula reka ljudi. Reka ljudi koji su izašli na ulice po zaista lošem vremenu, ali koji više neće da trpi, da ćute, da gledaju televizor i da klimaju glavom. To su ljudi koji su odlučili da krenu u promene i oni više znaju da promene ne mogu da izbore se za promene samo političari. Znaju da i oni moraju da kažu jasno i glasno ne. Bez obzira što Vučić kaže da mu ni 5 miliona ljudi nije dovoljno da mu to kaže ne, naravno on po svom običaju preteruje i opet je na svoj način i u svom stilu izazivački izašao pred javnost Srbije, ali ja mislim i sigurna sam koliko god da je nas opozicionare iznenadilo i obradovao broj ljudi koji je izašao na ulicu u znak protesta, jer ja unazad 2 godine učestvujem na svakim protestima i mogu reći da je ovaj broj zaista impresivan i bit će sve veći kako ide proleće u Srbiji. Mislim da se vlast veoma iznenadila, veoma uplašila, to se vidi po tome što minimiziraju broj učesnika protesta, ali po prvi put na njihovim licima se vidi i strah i nervoza. Dobro, rekli ste eto kakve su izjave bile nakon prvog protesta i da li je tu proradio onaj srpski inat? Kažete neće ni 5 miliona i 5 miliona ljudi da izađe neće ispuniti vaše zahteve. I onda oni kažu, e, sad ćemo da izađemo, bit će nas i više od 5 miliona. Pa Vučić nije slučajno pomenuo tu brojku od 5 miliona. Tu je stvari 5 miliona ljudi, građana Srbije, koji jesu ili nisu u biračkom spisku, a većina njih naravno jeste, ali to je 5 miliona ljudi koji stvari ne glasaju za ovu vlast, dakle ne glasaju za Srpsku naprednu stranku i ne glasaju za njihove partijske koalicione partnere. Znači to jeste činjenica da 5 miliona ljudi u Srbiji ne glasaju za ovu vlast i nije slučajno da je Vučić to tako rekao odokativno, što bi se reklo, ali vidi se velika odlučnost ljudi koji po ovakvom vremenu, tu ima dakle ljudi svih generacija, većina su Beograđani, ali evo ja sam, na prvom protestu su bili i Kruševljani, mi znamo zašto, zato što se tamo desi onaj podmukli napad na Borka Stefanovića. Dakle, to je bio jedan slučaj okidač, ali nažalost mi sad idemo u susret 16. januar u godišnjici ubistva, također podlog ubistva, mučkog ubistva Olivera Ivanovića i to je nešto što zaista nasilje očigledno eskalira. Mi na teritoriji opštine Beograd imamo paljenje kuće novinara Milana Jovanovića. Vi večeras emitujete emisiju posvećenu tom zaista zastrašujućem događaju, razotkrivanje, jel tako, ako se ne varam. Tako da, zaista, ljudi više ne mogu da budu slepi kod zdravih očiju. Oni vide nasilje, oni osjećaju nasilje, verbalno nasilje iskače iz TV ekrana. Na radnom mestu ljudi su strašno nervozni. Međuljudski odnosi su poremećeni. Mislim, prosto ta tenzija i to nezadovoljstvo je u vazduhu i tu je veliki elektricitet. I ja mislim da ljudi su nezadovoljni smerom u kom Srbija ide. Nije reč samo o Srpskoj naprednoj stranci, o Vučiću. Reč je o tome da ljudi vide da Srbija ne ide u dobrom pravcu, da njihovi životi ne ide u dobrom pravcu. Da li je Dijana nasilje na ulicama podjednako opasno kao nasilje u politici? Iako ovako kad kažemo nasilje u politici, pa neko će reći mene politika ne zanima i to me apsolutno ne dotiče.
Pa mi Beograđani možemo da vidimo da se na ulicama Beograda razračunavaju kriminalci. Onda običan građanin, čovek kaže, pa to su kriminalci, to je podzemlje, to se mene ne dotiče, ali ako eksplodira automobil ili ako vi sedite u nekom kafiću gde upadaju naoružani momci koji ubijaju čoveka koji je deo njihovog kriminalnog miljeja, vi takođe možete da stradate kao slučajni prolaznik, da tako kažem. Dakle, i nevini ljudi stradaju u obračunima raznih vrsta, a vidimo da ova vlast prosto zatvara oči. Mi smo u Skupštini grada predlagali, odbornička grupa Saveza za Srbiju je predlagala da se organizuje posebna sednica o bezbednosti na ulicama Beograda, na teritoriji grada Beograda, pa i ova paljevina kuća jednog čoveka. Nije bilo razumevanja? Ne, prosto oni koriste neke statističke podatke, ali život se ne može strpati na papir, na brojke. Ljudi vide da, kažem, njihovi životi su sve nesigurniji, da je Beograd nebezbedan grad. Imali smo također da grupa maskiranih ljudi upadaju u neki noćni klub ili restoran i prosto i tuku, kako da kažem, i goste i vlasnike ili radnike. Mislim, prosto to su u 21. veku jako zabrinjavajući trendovi koji svaki modern grad i svaka vlast koja tvrdi da drži kontrolu u gradu bi trebala da rešava. Oni zatvaraju oči i to je jako, jako čudno i jako zabrinjavajuće. Često dolazi do zamene teza pa se optužbe opozicije ka vlasti takođe vraćaju kao bumerang sa druge strane. Desilo se prebijanje gospodina Borka Stefanovića, paralelno imali smo vest sa druge strane o prebijanju aktivistkinje Srpske napredne stranke. Desio se napad paljenje kuće novinara, sa druge strane imali smo napad na novinara koji rade na nekim nacionalnim televizijama. Šta nam to govori? Pa to nam govori da stvari izmiču kontroli. Evo, da pomenemo najnoviji slučaj pretnje linčom prema gradonačelniku Nebojši Zelenoviću u Šapcu, gde odbornik Srpske napredne stranke takođe preko društvenih mreža se pridružuje tim pretnjama. Imali smo nedavno pokaznu vežbu kako to izgleda izborni proces u Lučanima. Hoću reći da se nivo nasilja uporno povećava, on se ne smanjuje i to je nešto što se najpre na prvom mestu stavlja u krivicu vlasti. Mi vidimo da državna sekretarka Hrkalović jeste prisutna u toku izbornog procesa u Lučanima, ali kad smo tražili da se, upravo ponavljam, u Skupštini grada održi sednica koja bi bila posvećena bezbednosti na ulicama grada Beograda, onda prosto tu nema državnih funkcionera ni gradskih funkcionera, znači funkcionera iz Ministarstva unutrašnjih poslova koji bi smatrali za shodno da o toj temi raspravljaju, ako ništa drugo da podignu svest da će se vlast na bilo koji način obračunati. Nisu dovoljne deklarativne izjave po novinama, nisu dovoljni intervjui funkcionera u kontrolisanim medijima, njihove slike, njihove pompezne konferencije za štampu gde svi stoje, grupa ljudi, državnih funkcionera namršteni, ozbiljni, gde izjavljuju odlučan obračun sa kriminalom kad život demantuje. Znači, stvari izmiču kontroli. I tome očigledno treba stati na put i eto prvi protest, zatim drugi i ovaj naredni koji treba da se dogodi u subotu, ali tako, u 18 časova. To je neki početak, jel? Pa narod je krenuo, znači mi ih nismo, kako je kažem, mi nismo imali spisak sigurnih glasova pa zvali naše ljude. To je proverljivo i to se vidi. A pisalo se da je opozicija organizovala, platila prevoz ljudima iz unutrašnjosti da dođu na protest? Opozicija čak i da hoće to da uradi, mi nemamo ta sredstva. To može, tu vrstu kampanje može da radi samo neko ko je na vlasti. To radi Srpska napredna stranka, mi imamo dovoljno pokazatelja od severa Srbije pa do Kosova i Metohije da direktori javnih preduzeća, državnih institucija koje su pod državnom kontrolom, pa čak i privatnih preduzeća, vlasnici ili direktori, menadžeri, imamo upravo sveže primere, da ucenjuju i pozivaju svoje radnike i da je prisustvo mitingu gde će se pojaviti Aleksandar Vučić ili bilo koji drugi pripadnik vlasti, da se smatra kao radna obaveza. Znači, tu se prave spiskovi ko će biti prisutan, ko neće, i to jednostavno opozicione stranke, čak i da hoće,
ne mogu sprovesti. Znači, mi nemamo te logističke kapacitete, niti taj novac, niti znamo da bi se to isplatilo. Znači, to bi bilo kontraproduktivno. Mi nemamo nikakve mehanizme prisile ili privole nad ljudima. To je zaista dobrovoljno, to je zaista znak revolta i to je zaista nešto što je prosto proteklo iz naroda. Ali kada čitamo medije, naročito kada čitamo vesti, tačnije, naročito u nekim lokalnim medijima, tu je onako, tu su naslovi vrlo interesantni, eto tako ćemo ih nazvati, obzirom na to da je sve drugačije od onoga kako ste vi upravo rekli. Pa, bilo je 500 ljudi, ja sam pronašla podatak da je 500 ljudi bilo na prvom protestu. Pa istina jeste, evo ja pričam sa građanima u Beogradu da neki od njih ne znaju, znači RTS, javni servis Srbije, mi svi plaćamo pretplatu koja je sad i povećana, mi svi kao građani bez obzira na političko uverenje plaćamo tu pretplatu i RTS više izveštava o protestima u Parizu ili u Budimpešti i u okviru te oblande, da tako kažem, pakuje i koji minut informacije o protestima, a da urednici ispod sedišta u Takovskoj 10 mogu da čuju uzvike i mogu da čuju i pištaljke, znači mogu svojim očima da se uvere da ono pred čim oni zatvaraju oči, da ne može da se sakrije. Jer usmena predaja, čovek priča čoveku, prijatelju, rođacima, prosto to odlazi u narod i sve više se topi strah. Ali to je teži put. To jeste teži put, ali on daje rezultate. Nemate druge. Pa, mislim, prosto mi da hoćemo, čak je bilo, evo videli ste, evo samo to je još jedan u nizu dokaza, da je jedna od organizatorki najavila da će se sledeći protest održati 16. januara u susret tom simboličnom, nesrećnom datumu kad je ubijen Oliver Ivanović. Međutim, upravo učesnici protesta su odmah reagovali, odmah su društvene mreže, pošto je to naš kanal komunikacije sa građanima i mi to jako dobro pratimo, to prati na kraju krajeva i vlast, odmah su reagovali, rekli što čekati 16. januar. Mi smo krenuli, mi nastavljamo dalje, bez obzira kakvi su vremenski uslovi, kakvi su planovi. Sad kreće vreme slavlja, vreme nove godine pa Božića, ali Srbija se ne može tek tako zaustaviti kad krene. Rekli ste, narod je krenuo i to imamo prilike da vidimo. Međutim, da li imamo nekoga ko može da stane uz taj narod? Da li nam fali lider? To je pitanje koje se onako spontano otvorilo u ovoj emisiji, ali svi se onako bojažljivo daju odgovor. Imamo li nekog ko može da zameni Aleksandra Vučića u ovom trenutku iz opozicije ili ne? Pa to bi značilo da opozicija, kako da vam kažem, ima ambiciju da bude novi Aleksandar Vučić, jer profil političara kakav je Aleksandar Vučić je čvrsto rukaš. On je profil vođe neprikosovenog, on ima pokazuje jasne odlike autokratskog lidera. On, na način na koji vladava vlastitom strankom, on to projektuje na državu i prosto došao je do one čuvene rečenice koje su nekad jedan francuski kralj je izgovorio: država, to sam ja. Država Srbija nije Aleksandar Vučić. Znači, on kao čovek, mislim, to se prosto vidi tom rečenicom da mu kaže i da vas dođe 5 miliona. Pa Srbija ima preko 7 miliona. Pa šta god, on, to je njegov manir. On nešto kaže izazivački, onda posle nastoji da to umekšava. U stvari, on pravi jedan kontinuirani politički marketing. Ali plasiranje političkog marketinga, opsesivna kontrola svih medija, to nije politika, mislim, ne održi. Postoji ona druga rečenica istorijska: možeš sve, ali ne možeš da sediš na bajonetima. Znači, čvrsta ruka, kontrolisanje policije, upotrebljavanje policije u političke svrhe na način na koji je ona upotrebljena u Lučanima, upravo govori o tome da ovaj režim više nije sposoban da izađe na neke demokratske izbore. Da li je opozicija sposobna? Niste mi odgovorili dalje na pitanje, pa jest, ima li ko da povede ne, sve te ljude? Opozicija, dakle, ja mislim da je to dobra veza Srbije, da niko od opozicijenih lidera nema ambiciju da postane novi Vučić, novi Milošević. Znači, niko od opozicionara, znači, to mora da radi tim ljudi i zato upravo Savez za Srbiju je deklarisao da nakon... Ne može tim ljudi biti predsjednik. Da, ali hoću reći da nakon demokratskih izbora
Mi ćemo se boriti za demokratske i fair uslove i već su objavili listu uslova za izlazak opozicije na eventualne nove izbore, bilo one vanredni ili redovni, ali rečeno je da bi nova vlada trebala da bude ekspertska vlada. Znači, ti su ljudi bili na vlasti, svi sem Boška Obradovića, bio u nekim opštinama ili gradovima deo vlasti, ali opozicija, to naglašavam i to je jako dobra veza za Srbiju, niko od opozicionih lidera nema želju da bude neprikosoveni vođa, da bude broj jedan, da bude samo on i niko drugi. Znači, to je kolektivni poduhvat menjanja, civilizacijskog menjanja, civilizacijske borbe protiv ovog što se dešava u Srbiji, što je civilizacijski pad. Znači, ovo ima zaista elemente, ne samo nasilja, nego elemente fašizma, upravo zastrašivanje političkih protivnika, hapšenje, premlaćivanje. Oliver Ivanović je verovatno ubijen iz političkih pobuda, on čovek nije bio biznismen, znači tu nema nikakve druge pozadine sem političke. To su jako zabrinjavajuće tendencije i to je nešto što Srbija ne zaslužuje u 21. veku. To nisu koreni naše slobodarske tradicije. Vi znate koliko je srpski narod masovno ustajao protiv svih tlačitelja iz ulumčara, da tako kažem, ali zaista da vas neko na taj način oporezuje, da vam ukida plate, da vas zastrašuje, da vas trpa u sabirne autobuse pa razvozi po Srbiji da biste aplaudirali, da vam to nameće kao radnu obavezu, pa to je zaista ponižavajuće. Ali ljudi na to pristaju, niko to ne radi pod prisilom, zar ne? Pa, prisila je rečenica izgovorena na onaj način na koji to Aleksandar Vučić predstavlja krajnje nonšalantno i zapanjujuće da radi njegov rođeni brat. On kaže da njegov rođeni brat ulazi u domaćinstva i postavlja pitanje domaćinu da li ti ceniš i poštuješ ovo što radi moj brat Aleksandar. Mislim, pa zar nemate očiglednijeg dokaza da kad ti dođe brat moćnog čoveka, znači svaki čovek ima obavezu da prepoznaje rođenog brata Aleksandra Vučića. Mislim, način na koji to predstavio Vučić je prosto kao u nekoj lošoj filmskoj priči, ali to jeste zastrašivanje. Ako vam neko otvara vrata, znači ako rođeni brat ide u kampanju od vrata do vrata i pita direktno, mislim, to je tako slikovito opisao Vučić, nikoga nije terao da to tako predstavi, ako to tako direktno izgleda, da li podržavaš mog brata, da li poštuješ to što radi, ajde popijemo po jednu, znači, mislim, to je prosto... Jel bilo oni koji su rekli ne? Pa verovatno jeste. Lučani su pokazali, Lučani su pokazali. Pa to je prosto stvar građanske slobode, demokratski čin je na izborima, a izbori treba, to za koga si ti glasao ili glasala, to treba da je tajna, a ne da te teraju da to mobilnim telefonom koji je zabranjen, zakonom je zabranjen korišćenje. Piše još u tom zakonu čak i pejdžera koji niko više ne koristi, ali zna se, znači nedopustivo je slikanje svog glasačkog listića, a to čak objavljeno na društvenim mrežama i neke od narodnih poslanica da bi dokazale svoju lojalnost. Mislim, prosto to su sve rituali zbog kojih će se sramiti jednog dana, i taj dan nije daleko, a zase se sramimo svi mi. Jel oni toliko nemaju poverenja jedne u druge kad narodne poslanice treba da dokazuju da glasaju zapravo za stranku u kojoj su? Ja upravo to mislim. Znači, to dotle je došlo da oni jedni drugima ne veruju. Jer evo sad da napomenem, u toku izbora, ovih lokalnih izbora u 4 opštine, odnosno grada, nisu hapšeni samo opozicionari u Lučanima. Priveden je i jedan od funkcionera lokalne socijalističke partije u Kladovu. Znači, tu se vidi da oni jedni drugima ne veruju i da je to kontinuirani ritual dokazivanja lojalnosti i unutar redova Srpske napredne stranke. Vi znate da Srpska napredna stranka, njihova lista nije autonomna, tu nije samo jedna politička partija Vučićeva, tu su i razni koalicioni partneri. Mi, nažalost, vidimo i u Skupštini Srbije koliko oni napadaju, naravno preko Srpske radikalne stranke, svog koalicionog partnera Rasima Ljajića. Znači, tu počinje jedna borba za parče vlasti i to je jedna gladijatorska borba gde vi skupljašte to političke ožiljke i govorite sve je dobro dok sam na vlasti, pa koliko god to parče vlasti bilo. I to nije dobro za Srbiju. Svi
Srbije kažu svaka vlast je tako ima svoj rok trajanja, međutim predviđanja mnogih jesu da će ova vlast trajati još jedan mandat. Pa ja ne bih rekla. Znači, nemoguće je u Srbiji predvideti, u ovom trenutku ni sam Aleksandar Vučić, mada preti vanrednim izborima. Upravo to zato i kažem. Ne zna da li bi mu bilo pametno da raspiše vanredne izbore ili da čeka 2020. godinu. Hoću da kažem, prosto to u Srbiji, morate kad ste na vlasti, morate malo da posmatrate političku istoriju. Vi znate da je Koštunica vratio mandat koji je bio jako, imao je veliki rejting, jak, to je uradio i Boris Tadić, sam sebi je skratio predsjednički mandat, a na kraju krajeva, ako ćemo izbore na svim nivoima vanredne izbore, što ne bi onda išli na vanredne predsjedničke izbore, jer ako jedan čovjek je prisvojio sebi, pregovaračko pravo, da on sam odluči koliko će teritorije i gde će biti granice Srbije, pa zašto onda ne bi išli na predsjedničke izbore predsjedniča? Mislim, hoću da kažem, zašto onda ne bi sve lepo upakovali u jedan paket istorijski, ako vi mislite da se samo vi pitate. Vi ste govorili o onom istorijskom ne. Da, pa Srbi su skloni tome i cena ponekad je prevelika. Mislim da ne pominjem ratove. Mi se naravno svako normalan u Srbiji želi da ne bude nikakvih sukoba etničkih, pogotovo u Srbiji, ali mislim zaista to zveckanje oružjem i ta retorika koja je u stvari za dnevno političke svrhe naslovne strane, očigledno da postoji jedna, to je predsjednik Narodne stranke Jeremić i dokazao i pokazao tu uigrani dogovor između na relaciji Vučić-Tači, to se videlo nedavno i u Savetu bezbednosti kad je Tači prosto po molbi Vučića morao da pomene Jeremića i to je, mislim, i malom detetu je bilo jasno da je to zahvalnost, navodna zahvalnost Tačijeva bila u stvari molba Vučićeva da ukaže prstom na Jeremića, da je on taj koji je doprinao da trenutno albanska, kosovska, albanska strana vodi, da tako kažem, u pregovorima, a u stvari to je jedan visoki nivo kooperativnosti na relaciji Vučić-Tadić i njihova mapa puta se zna, ona je providna, ona je transparentna i upravo Jeremić uspeva već mesecima i duže od godinu dana da ih razotkriva, da tako kažem. Da čujemo gledalce, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Gospođo Vukulanović, da bi vam postavio dva pitanja, samo mi odgovoriti. Da li u Evropskom parlamentu ima i opozicionih naših parlamentaraca? Nema, zato što mi nismo članica Evropske unije i nema, prosto nema, mada ima jedan poslanik koji je, da tako kažem, našeg porekla, mađarskog porekla, u stvari, mislim, hoću reći, iz Srbije je, ali on naravno ne pripada ni jednoj političkoj partiji iz Srbije, ali nemoguće je da mi budemo članovi Evropskog parlamenta i da se održe izbori za Evropski parlament dok ne budemo punopravna članica Evropske unije. Dobro, pitanje? Evo, šta sam teo da vas pitam u vezi ovoga. Dobro, ovo me je interesovalo. Pod jedan, da li će Savez za Srbiju poslati fotokopiju Evropskom parlamentu, OEBS-u i Evropskoj uniji zahtev za poštene demokratske izbore koje ste vi pripremili da se to uruči predsjedniku? A drugo pitanje je, da li će Savez za Srbiju poslati zahtev i Evropskom parlamentu i OEBS-u i Evropskoj uniji da ako budu raspisani izbori pošalju svoje ljude koji će nadziravati ove izbore u našoj zemlji, u Srbiji? Dobro. Evo, to su dva pitanja. Hvala vam. Hvala vama što ste se javili. Evo, to su upravo pitanja koja su tačna, jer je sredinom decembra opozicija upravo izašla crno na belo sa uslovima za pristanak izlaska na demokratske i fer izbore. Znači, od medijske sfere do reforme izbornog zakonodavstva i strože kontrole. Vi ste videli da je jedan od narodnih poslanika Srpske napredne stranke, koji je pritom advokat, Vladimir Đukanović,
te četiri strane tog predloga opozicionog iscepa i objavljaju na društvenim mrežama. Znači, to on ne radi naravno sam. Prosto to je taj odnos vlasti, šta sa zahtevima opozicije, ali tu su upravo navedeni taksativni, konkretni zahtevi. Znači, da i opozicija bude predstavljena u medijima, u javnim servisima, Radio Televiziji Srbije i Radio Televiziji Vojvodine. Mi vidimo da je jedan od urednika upravo Radio Televizije Vojvodine, a Režina upravo daje ostavku zato što ne može da zaštiti novinare od kažnjavanja. Vidimo proteste, vidimo zvižduke ponovo ispred Takovske 10. Zatim tu su konkretni zahtevi da se ministar odgovoran za vođenje jedinstvenog biračkog spiska, da prosto snosi odgovornost za zloupotrebu tog biračkog spiska, odnosno za njegovo ažuriranje, da ne bi došli u situaciji da mrtvi ljudi mogu da glasaju. Zatim da ne bi došli u situaciju kao na mnogim mestima, evo sad nedavno u Lučanima, da aktivisti Srpske napredne stranke imaju paralelni spisak i da prilikom glasanja prosto vode paralelnu evidenciju ko od sigurnih njihovih glasova izašao, to je znači nedopustivo po zakonu. Ja samo navodim neke primere. Također mi smo već imali kontakt i sa predstavnicima, naravno evropskim parlamentarcima i sa predstavnicima OEBS-a, a Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke, upravo koji ima bogato međunarodno iskustvo i svedoči o tome da strane diplomate i predstavnici međunarodnih organizacija u Srbiji, videvši šta se dešava, da jednostavno mnogo češće primaju opozicione lidere i da sa njima razgovaraju. Zelenović, koji je bio u Savetu Evrope, on je svedočio o zloupotrebama na nivou lokalne vlasti i sad po prvi put dolazi komisija za kroz izvesno vreme komisije za utvrđivanje činjeničnog stanja o zloupotrebama i pritiscima koje vrši vladajuća koalicija na lokalu u Šapcu, Paraćinu, Čajetini, u drugim gradovima gde je opozicija ili opštinama gde je opozicija jaka. Znači, to su sve pritisci koje su transparentni. Imate brojne nevladine organizacije, Transparentno Srbija koja vodi monitoring, imate također respektabilnu i veoma sposobnu monitoring organizaciju za kontrolu izbora CRTA, koja je rekla da ovo što se desilo u Lučanima nikad nije viđeno do sad u izborima. Znači, ima dovoljno dokaza. Lučani, opozicija zato i jeste izašla u Lučane, ne zato da pobedi nepobedivog Vučića, jer sa ovakvim manipulacijama i pritiscima je nemoguće to, mislim, prosto on manipuliše tokovima izbora i rezultatima izbora, to nisu istinski fair demokratski izbori, to su jedni lažni izbori, ali zato da prikupi što više konkretnih fotografija, dokaza, snimaka, gde će sve to biti u formi takozvane B, odnosno crne knjige, predočeno kao jedna baza podataka i konkretni dokazi međunarodnim relevantnim organizacijama. Ja samo da napomenem, bila sam šef delegacije pri parlamentarnoj skupštini OEBS-a naše skupštine i znam da OEBS ne posmatra lokalne izbore i zato ih nije bilo danas. Znači, ovih dana kad su se ove četiri opštine, ali na budućim parlamentarnim izborima će sigurno doći posmatrači OEBS-a. To je misija, ona prosto tako je osmišljeno struktura EPS-a, ona će tu biti prisutna. Također, pojedini evropski parlamentarci vrlo hrabri istupaju u Evropskom parlamentu, ne zatvaraju oči ni pred prebijanjem Borka Stefanovića, ali jednostavno kad se pišu razni izveštaji, tu imamo izveštaj Davida McAllistera koji je ispred parlamenta, Evropskog parlamenta, zadužen da piše izveštaje o Srbiji, tu vidimo da drugi parlamentarci iz regiona plasiraju različite amandmane koji upravo ukazuju na to. Mi smo videli da nedavno Tanja Fejon, ona je Slovenka iz Slovenije, ona je pokazala naslovnu stranu ilustrovane politike kao primjer kako se zloupotrebljavaju mediji. Tu je bila na naslovnoj strani crni pas, psi pušteni s lanca, kao otprilike da tu neko vrši medijski linč. A mi znamo da medijski linč je usmeren isključivo prema slobodomislećim ljudima i prema opoziciji. I to je nešto što, naravno, i različiti druge međunarodne organizacije, Freedom House, prosto mere i vide da Srbija nazaduje na toj lestvici ljudskih prava i sloboda.
Mislim, ne može se sakriti istinu u 21. veku, to je uzaludan poduhvat i bit će takvi dokaze sve više, a opozicija sigurno je, taksativno je navela šta zahteva, to su na 4 strane napisane, bit će formulisana ta crna knjiga, da je ja tako nazovem, i ona će biti predata u ruke diplomatama koji su u Srbiji i svim relevantnim međunarodnim organizacijama. To je konkretan dokaz, to Vučić ne može da sakrije i ne može da pobije te činjenice. To su fotografije, snimci, izjave, svedočenje. Šta je ono što narod očekuje? Često možemo, evo i u emisiji, da čujemo od građana, nemojte da kritikujete Vučića, dajte pričajte nam šta ćete vi da uradite ako da dođete na vlast. Pa to su delimično u pravu. Znači, evo ja, koliko se bavim analitički politikom od početka 90-ih, radila sam Institut društvenih nauka, Institut za političke studije, ja sam doktorirala političke nauke i aktivno se bavim politikom. Već evo sad skoro već 8 godina, ali ono što ja zaista vidim to je da nemojmo se samo zavaravati. Nije Aleksandar Vučić najgori, da tako kažem, u toj lestvici strahovlade koja se nadvila nad Srbiju. Mi vidimo da razni, da tako kažem, nasilno orijentisani akteri, bilo da su oni pripadnici političke vladajućih političkih partija ili su parapolitičke formacije kao što su kriminalci, kao što su neki mladi ljudi, se na jedan, da tako kažem, jako izvitoperen način dodvoravaju u vladajućim strukturama. Da li su tu predsjednici opština, kao što je u Grodskoj ili u Kruševcu, vlastodržci, i da jednostavno uzimaju pravdu u svoje ruke, odnosno uzimaju štangu i smatraju da je to sasvim u redu da lupe po glavi jednog od opozicionih lidera koji dolazi da drži mirnu tribinu. Zato kažem, Aleksandar Vučić je samo vrh ledenog brega, da su, tako kažem, sliko. Mislimo da ga znamo, možda ga ne znamo dovoljno, nikad nekog lidera ne može znati dovoljno, ali on je došao do vlasti i ispoljio je najgore moguće oblike. Kažu da apsolutna vlast korumpira najviše, kako da kažem, i pokazuje pravo lice čoveka. Postoji u našem narodu jedna, ja sam naučila tu poslovicu koja kaže da Bog da se osilio. Dakle, da pokažeš to svoje silno lice, nesvestan svoje nemoći, nesvestan svog kukavičluka, nesvestan svoje odgovornosti prema sadašnjem trenutku i prema istoriji. Za ime Aleksandra Vučića se lepi taj epitet izdajnika. Ja mislim da je to jako poražavajuće za njega, jako bolno, i vele izdajnik. On se žali povremeno što ga tako pojedini opozicioni političari s pravom prozivaju. Ali ja zaista mislim da lice Aleksandra Vučića nije najgore lice vladajućeg režima. Ima tu čitava galerija likova koji jesu ili koji nisu eksponirani u politici i koji zaista svim snagama doprinose da Srbija pokazuje jedno ružno lice, jedno nedemokratsko, antidemokratsko lice i prema svetu i prema svojim građanima. I to je ono što je zabrinjavajuće. Jer Aleksandar Vučić ništa ne bi mogao sam, a ima dovoljno znakova da postoje te parapolitičke snage, da postoje brojni slučajevi zloupotrebe institucija, zloupotrebe ljudi koji su na položaju, koji jednostavno ne mogu Aleksandru Vučiću ili njegovim ministrima da kažu ne, izvršavaju neke zadatke kojih javnost jeste ili nije svestan. Jedan od tih zadataka je primila i Dijana Hrkalović, koja je otišla po nalogu ministra Stefanovića i dala je vidan doprinos tome da se hapse opozicioni političari, a pritom da se direktno krši zakon tako što se vozila bez tablica vozaju po Lučanima. Evo, nek pokuša bilo koji građanin u Srbiji po opštini ili po Beogradu da provoza automobil bez tablica. Pa da vidim da li će biti priveden i da li će biti sankcionisan. Na to se u Lučanima dešavalo, mi imamo snimke. Da. Zahtjevi i očekivanja građana. Rekli ste mi, kada smo se susreli u studiju, sve više vas ljudi zaustavljaju, postavljaju razna pitanja. Koje pitanje se najviše ponavlja? Pa evo, ja ću navesti samo jedan primjer. Nedavno u jednoj prodavnici u velikom tržnom centru čovjek mi je prišao i rekao, prodavac je, vi znate da naši tržni centri rade i subotom i nedeljom, rekao je, mi vas podržavamo, pažljivo gledamo, ovo se više ne može izdržati, vi znate da je na
snazi radno zakonodavstvo kako jeste, da su mnogi radnici prepušteni na milost i nemilost, tako kažem, gazdama, vlasnicima, bilo da rade u privatnom ili u državnom sektoru. I on je rekao, evo, bilo bi odlično, ja predlažem. Znači, ljudi nam prilaze da bi izložili neko njihovo životno realno pitanje. On je rekao, evo, ja predlažem da zaista promenite propise i da prosto prodavnice, veliki tržni centri, vi znate da su to lanci koji rade i subotom, nedeljom, da imamo slobodnu nedelju, makar tih od sedam dana u nedelji, makar nedeljom da se ne radi. Mislim, to je moguće, to vi kad odete na zapad vidjet ćete da u Nemačkoj ne rade prodavnice, da prodavnice rade samo do 18 časova, kod nas se radi do 22 časa. Naravno, ti ljudi rade u smenama i za malu platu, njihove da tako kažem, radne sposobnosti se nemilice troše, pogotovo recimo kad vi dođete u samoposlugu i kad vidite kako kasirke rade bez odmora, prosto ne mogu da napuste radno mesto, da ne pominjemo one već slučajeve da ljudi ne mogu da odu u toalet, da im je zabranjeno da odu u toalet u privatnim fabrikama, pogotovo kod stranih investitora. Mislim, to prosto je, tako kažem, neki robovlasnički mentalitet gazde i odnos prema jeftinoj radnoj snazi u Srbiji, a mi vidimo da se u Mađarskoj bune protiv toga, u Parizu se bune protiv toga, nadnice na zapadu su nesrazmerno više, tamo čovek može da ima onih čuvenih 8 sati rada, 8 sati nekog društvenog života i 8 sati odmora, odnosno spavanja. I da normalno živi od 8 sati rada. Da, prosto da se osjeća kao dostojanstven čovek. Ali mislim, zaista mi prilaze ljudi, eto, i govore o nekim svojim raznim predlozima. O tome advokati neki, recimo, da bi trebali da napišemo obrazac žalbe koji bi penzioneri mogli da upute u Ustavnom sudu. Naravno, ta inicijativa je već i upućena. Nismo se mi mešali, to su se prosto, da kažem, sindikati penzionera su se samo organizovali, ili to je nešto, ljudska prava ne možete da kršite. I to je jedna bitna stavka u našem programu, izvorno u programu Narodne stranke Vuka Jeremića, kasnije u programu naše koalicije Saveza za Srbiju, da će se izvršiti lustracija. Vi znate da je posle 2000. godine pričano o toj lustraciji odgovornosti političara i javnih funkcionera za kršenje ljudskih prava. Dakle, svakome, ukoliko mi dođemo na vlast, koje kršio ljudska prava. Ljudska prava nisu samo politička, ljudska prava su i radna, egzistencijalna, kome se dokaže da je kršio ljudska prava, on će biti procesuiran i njemu će biti zabranjeno da se kandiduje na izborima, da se bavi nekom javnom funkcijom, a teži slučajevi će biti naravno i procesuirani i sudski i zatvorski. To znači da ćemo morati da obnovimo čitavu političku scenu Srbije. Pa, bit će u svim političkim partijama egzemplarnih primjera, mislim. Samo da kažem, evo, jedno pojašnjenje. Postoje zakon o lustraciji posle 2000-te, ali on je imao oročeno dejstvo i on prosto, njegovo dejstvo nije produženo, on je, nije postojala politička saglasnost. I to je taj jedan prećutni dogovor između političara koji se menjaju na vlasti. Zažmurit ću ja na jedno oko, pa ti zažmuri na drugo kad ja dođem. Ne mora to biti ni verbalizovano. To je nešto se podrazumeva i u najrazvijenijim zemljama. Ali ova vlast, Vučić, je došao na dve tačke. Na borbi protiv korupcije i borbi protiv kriminala. U oba slučaje, da je hteo zaista se bori protiv korupcije, on bi doneo i njegova vladajuća većina bi donela zakon o poreklu imovine. To je zakon koji treba da se donese. Imamo generalno dobre zakone, nisu nam loši zakone, samo treba da ih poštujemo. Primjena je katastrofalna, odnosno žmurenje. Dobro jutro, odnosno dobar dan sada već. Halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, dobar dan. Dobar dan. E, sad da me čujete, vi ili sam još rekao vi? Čujemo vas, izvalite. E, da. Ja bih vas pozdravio. Hvala. Obe ste mi dobre, obe ste mi zlatne. I pozdravio, sođu ja ne znam iz koje partije. I ja bih joj preporučio da se skupi sva ta njihova koalicija, koliko ih ima, ja u nijednoj partiji nisam. I sigurno nisam zadovoljan, kao misli sam, 20.000 penziju. Ali se izdržava kako se izdržava. Pa daj nek se ta koalicija skupi u godinu, pa
gde se raspišu izbori, pa da vidimo narod šta kaže, pa nek dođu ne iz Amerike, nek dođu iz Saudijske Arabije, nek dođu da gledaju izbore, da vidimo da li su tačni izbori, da li su tačni izbori, da li neko laže, da li neko krade, ko krade treba koji zatvor staviti. Ako neko kaže da je Đilas ukrao 500.000 evra, daj ga u zatvor i uzmi imovinu, napravi jednu školu, napravi jedno obdanište, daj da vidimo ko je šta ukrao, kako je ukrao, da vidimo kako su došli na vlast i kako su obogatili. Ja bih se sa tom gospođom isto menjao da ona meni da njenu trećinu, a ja da njoj da moju penziju. Pa da vidimo kako će ko da živi i da plati račune, i da plati sve što treba da sve države. Ja vas pozdravljam, stvarno ste mi dobre obadve. Hvala također. Hvala također, sve najbolje. Ovo je sad pojednostavljeno, onako narodski rečeno, sve ono što zapravo treba da se dobro. Pa evo, gospodine, ja vas pozivam da nam se pridružite, da vidite tu gomilu, kako ste vi rekli, ja bih rekla reka naroda, pridružite nam se, vi ste po glasu, osjećam da ste još u punoj snazi, nema veze, ne završava se čovjekov život samo kad ode u penziju. Dođite u subotu u 18.00, u centar Beograda, na bilo koju ulicu da dođete, vi ćete vidjeti narod. Nije to gomila, dakle, to je narod. Ja sam upravo rekla, svi lideri Saveza za Srbiju opozicije kažu, zalažemo se za donošenje zakona o poreklu imovine i evo, neka počnu prvo od mene. Aleksandar Vučić, koji je 2012. dobio pozicije vlasti ulaskom u koaliciju sa Socijalističkom partijom, je obećao borbu protiv kriminala i korupcije. To je nešto što veoma interesuje građane, ali vi vidite da od te borbe nema ništa i evo, i upravo lideri govore, i ja govorim kao narodni poslanik, donesite u Skupštini Srbije zakon o poreklu imovine, postoji Agencija za borbu protiv korupcije koja je ukazivala da upravo neki od funkcionera vlasti, ja ću vam pomenuti samo gradonačelnika Siniša Malo, koji je sad ministar finansija, vi znate o aferu njegovih navodnih 24 stana, pa nek se to istraži, nek se to pokaže, vlast uvek riba se čisti od glave, što se kaže, vi znate, sve to je narodna iskustva i narodne mudrosti. Znači, nek počnu, niko, svi smo izloženi, svi smo građani ove države, postoje institucije i nek se krene. Naravno, ja kažem da do sad nije postojala politička volja, ali od sad, ukoliko se promene izborni uslovi, ukoliko se ispune zahtevi opozicije, a to nisu nikakvi, da kako kažem, zahtevi koji ne postoje nigde na svetu, nego samo mi eto to u Srbiji zahtevamo, znači ukoliko se vratimo na put demokratije, na put poštovanja zakona koji su na snazi u Srbiji, e, onda će opozicija izaći na izbore, a da učestvuju u režiranom igrokazu Aleksandra Vučića, to sigurno neće, to su već svi lideri rekli, i jednostavno na način na koji to recimo je urađeno u parlamentu u Crnogorskom, tamo je Milo Đukanović, vi znate da je on rekorder po broju godina i decenija gde je na vlasti, on je pristao nakon bojkota opozicije Skupštine i nakon izlaska masovnijeg građana na ulice da formira Skupštinski odbor za reformu izbornog zakonodavstva. Naravno, nije on to dobrovoljno pristao, prosto postoje dobra mera pritiska i od strane EBS-a, Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, dakle koja je zadužena za demokratiju, ljudska prava i kolektivnu bezbednost u regionu Evrope pa i šire, i od strane Evropske komisije. I formiran je taj odbor za reformu izbornog zakonodavstva u Skupštini Crne Gore, koji ima zadatak do oktobra 2019. izradi, da tako kažem, set zakona, odnosno izmena i dopuna zakona koji će omogućiti fer i demokratske izbore na koji će onda opozicija pristati da izađe. Vi se sećate da je, ili ne sećate se, da je u Skupštini Srbije kad je Aleksandar Vučić došao na vlast, rekao ovo što vi govorite, a poslanici bez obzira pripadaju vlasti ili opoziciji troše puno novca, vi znate kako se producira Skupština, mi smo najbahatiji, navodno mi smo najgori
u državi Srbiji da u skupštini je zabranjeno alkohol, ono piće, ja mislim... Pa za koga se nabavlja za tolika alkohol? Za goste, kad dolaze verovatno u delegacije, jer jedna prostorija je tamo odvojena za ručak sa gostima koji dolaze iz inostranstva. Znači poslanicima i zaposlenima je novinarima zabranjeno. Mislim, nemoguće je popiti kap alkohola u skupštini. I to je dobro. Ali sad malo skrećemo s teme. Bio je formiran, u stvari Vučić je rekao da će smanjiti broj poslanika od 250 na 150. I gde je sad ta najava? Bio je formiran, tad je Zoran Babić, tadašnji šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke, predsedavao jednim akcionim timom za reformu političkog sistema, gde upravo trebalo da se razgovara na koji način će biti reformisano izborno zakonodavstvo, da građani ne glasaju samo za Aleksandra Vučića u svakoj opštini, bez obzira što on nikad nije živo, niti će da živi u toj opštini i u tom gradu, i za Srpsku naprednu stranku, nego da glasaju za ime i prezime čoveka koji tu živi. Dakle, da glasaju za političara koji živi i koji deli dobro i zlo sa građanima. Dakle, mi iz opozicije se zalažemo za takozvani personalizovani proporcionalni sistem, gde ćete na glasačkom listiću, pored imena lidera ili imena političke partije, imati priliku da glasate i za ime i prezime građana koje znate. Znate mu poreklo, znate njihovu čitavu biografiju i to će biti jedan transparentan izborni proces. Ako to ne dobijete, hoćete li bojkotovati izbor? Ali to je bilo formirano 2015. Sve su političke partije sem Srpske napredne stranke izložile svoje predloge. Znači, to se ugasilo isto kao što su se ugasila mnogo obećanja. Znači, to smo imali već u Skupštini Srbije i evo, izazov je za Aleksandra Vučića, Maju Gojković, za šefa poslaničke grupe Aleksandra Martinovića, da ponovo rehabilituju, da ponovo aktualizuju taj akcioni tim za reformu političkog sistema, da kao relevantan papir uzmemo ta četiri lista koje je poslanik Srpske napredne stranke pocepao, a svi lideri opozicije koji predstavljaju taj narod, tu reku naroda koji sad hoda po ulicama Beograda, da se lepo nađemo na tom nekom stolu u okviru neke formirane radne grupe koja će dogovoriti izbore na koje će onda opozicija i građani pristati da izađu. Aleksandar Vučić, ako misli da uđe u proces rešavanja Kosova bez legitimiteta, nijedna sednica u Skupštini Srbije nije posvećena tome da se preispita, da nam on objasni, ili Ana Brnabić da nam objasni šta se to dešava za pregovaračkim stolom. Ja podsjećam kad je bio predsednik države Tomislav Nikolić, da je on ušao sa papirom koji se zvao zaključci vlade o tehničkim pregovorima Beograda i Prištine. Vučić posle toga ni jednu godinu, ni jedan mesec, ni jedan dan nije posvetio tome da neko, ako on neće lično, da neko iz vlade, a bilo bi idealno da to dođe Ana Brnabić i to je opozicija tražila, da se porazgovara jedna sednica, jedan dan u nedelji, eto, od tih tolikih godina koje su prosto ulupane u nešto, a da su tajni pregovori. Znači, javno Srbije, niko živi, čak ni funkcioneri Srpske napredne stranke ne znaju o čemu se pregovara, niti umeju to da kažu. To ne zna ni Ana Brnabić. To izgleda zna samo Aleksandar Vučić, a mi iz opozicije čitamo tweetove političara, kosovskih, albanskih političara i njihove naslove. Ili Vuk Jeremić, koji je dobro obavešten šta se dešava u međunarodnoj diplomatiji svojih dobro obaveštenih izbora, jednostavno govori šta Vučić to radi ili šta ne radi, u kom je smeru skrenuo. To nije dobro za Srbiju, tako ne bi radila Hrvatska, tako ne bi radila Slovenija, tako na kraju krajeva nisu radili ni Makedonija, ni Grčka. Zajevi Cipras koji su uspeli da stave na sto, ali pitaju u parlament, poštuju jednu ustavnu proceduru, jedan papir koji će izgleda uroditi plodom. Znači, Vučić to ne može da radi bez parlamenta i bez građana. Građani će 22. izaći još jednom na ulice, je li tako, da ih hoćete da ih pozovete? Ja pozivam, naravno, pozivam one ljude koji jednostavno gledaju televizor i to popodne misle, neka dobro je što narod izlazi, ali eto, ja nisam baš sad u najboljoj formi da izađem ili bolje da gledam neku emisiju na nekoj televiziji. Ja vam kažem, osjećat se mnogo bolje. Ja sam videla tu ljudi svih uzrasta, svih generacija, ljude za koje bih rekla da su nemoćni da odu do
prodavnice. I sa štapom, mi smo vidjeli fotografije žene koju muž gura u invalidskim kolicima, bila je tad bljuskavica i bilo je hladno. Ali verujte, osjećate se kao ljudsko biće, kao građanin, kao dostojanstveno ljudsko biće ako izađete na ulice grada, pa makar i kao posmatrač. Dođite, vidite šta mi to tražimo, dođite, vidite lica tih ljudi, jer kažu da može se možda bez hleba i bez vode, ali ne može se bez slobode, znači, a u Srbiji slobode nema, i dođite, vidite lica tih ljudi, prepoznaćete i svoje komšije i svoje prijatelje i osjećate se kao dostojanstveno ljudsko biće, i zato je važno da dođete i da vidite. Ne morate da hodate sa nama, evo, stojite po strani i posmatrajte te ljude. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Meni je bilo drago. Hvala, Tamara. Poštovani gledalci, hvala i vama. Budite i sutra u 10 časova uz našu Balkan televiziju. Doviđenja i prijatan dan vam želim.